Ljudi moji, da li ste spremni da Šornadin brat danas posjeti neke potpuno, potpuno nove dimenzije koje vjerujem da niste imali ranije prilike da vidite? Ukoliko jeste, idemo brzo, ali brzo na ovom klipu. 16.343 lajka, ne pitajte me zašto je toliko lajkova, ali lajkujte video, logično. Lupite svi subscribe, upalite to zvonce i šta da vam kažem, uživajte u videu. A sad, rekao mi je jedan od ovih seljaka da mi je tu negdje ostavio čest. Međutim, gdje je taj čest, bogati pitaj? Znači ja ovdje ništa ne vidim, brate moj. Znači nije, halo, halo Roki. Čekaj, čekaj, stani, vidi, vidi kako ovaj prolazi kroz vrata. Šta je ovo, ljudi? Pojma ja nemam, pojma nemam šta se ovdje de... Jao, evo ga, evo ga, to je to. To je to, ljudi moji, evo česta, evo svega. Znači u ovom čestu se nalaze sve potrebne stvari kako bi ja otišao, ajde da kažemo, u te neke dimenzije. A zašto je ovako u rešetkama? Pa možda iz razloga tog što naveče ovdje dođu mobovi, razumiješ, pustinja je ovo ono, i možda hoće i da ukradu, pa ovi seljaci ovako štite, ne znam, ne znam, pojma nemam. E, ajde da ja ovo srušim i da vidimo šta se tu nalazi u čestu, da li se spremni da otvorim ovaj čest. Ukoliko još uvijek neko nije lajkao video, brate moj, brate moje, legendo moja, kralju, lajkuj video onog trenutka, znači lajkuj video kada otvorim ja ovaj čest. Može, 3, 4, sad. Dobro, dobro, vidimo tu neke zajebancije. Znači ovdje imamo cobblestone, diamond, redstone, gold i sand. Da, da, ovo će da bude jako, jako zanimljivo. E sad, u koju prvu ja dimenziju da odim? Možda da posjetim dimenziju cobblestona. Ajde, to ćemo i da uradimo. E sad ću vam pokazat na koji princip ovo funkcioniše. Jel može, jel može? E, može, brate moj, može. Znači, hajmo, hajmo, hajmo lagano. Pravimo, znači, kao i običan nether portal. Istog razloga, ja ovdje imam 14 blokova i nadam se da će ovo meni da bude dovoljno. Sam, valjda se ja nisam negdje zajebo. Ja mislim da sam se zajebo, ljudi, a? Ili ipak, ipak, ne, to je to. To je to, evo ga, portal je tu. Portal je napravljen. E sad, šta je ovo? Ovo vam je, znači, cobblestone, ajde da kažemo, igniter. Neki, razumiješ, ovo ti je ko flint and steel. Neki fazon i idemo da zapalimo. Bam, okej, okay, okej, okay. Odmah na samom početku je potpuno drugačije od običnog nether portala, tako da idemo, braćo moja, bam. Okej, okay, dobro, sad je možda će sad da zalaguje ili ipak ne. Ne znam ja šta se dešava, ali vidim da ima dosta, dosta mobova. Ima čak ovdje i TNT-a. Zanimljivo, šta je ovo? Šta je ovo, ljudi? Vidite ovdje, znači neki armorisani ovi mobovi, razumiješ? Znači ne znam što se dešava. Sve u svemu, ovo mi za sad djeluje prebrutalno. I stvar koja mi se sviđa jeste ta što bukvalno ti ne treba ovaj torč, razumiješ, kako bi osvijetlio, nego je nekako sve osvijetljeno već. Tako da, joj, dole creepera, a joj svega. Znači šta mi ovdje sve možemo da pronađemo? Logično, možemo da pronađemo u ovoj dimenziji stone, cobblestone i TNT. I to je to u suštini. Možda bila dobra stvar kada bi ja zapalio ovaj TNT. Da li mogu? Ajde da vidimo sa ovim. Izgleda da ne mogu. Ne mogu. Ali ono što mogu da uradim jeste da uzmem ovaj TNT i da pokušam da pobjegnem. Čekaj da ubijem ovim ovoj. Dođi vam. Dođite vamo, majmun. Jo! Jo, što je ovo, Roki? Vidio ovo, ima TNT, ne daj Bože njeg sad udart, možda sa fair aspektom. Ja mislim da bi eksplodiralo ovdje sve, što ne bi bilo dobro nikako. Opa. Opa, nekako dosta, nekako mi je ko čudno, razumiješ, kad ubijam mobove u ovoj dimenziji. Ne znam zašto, znači nekako mi sve djeluje dosta lakše. Ali, bože moj, šta da se radi, ostao mi je ovdje još jedan mob. Ajde, ajde, bala, to je to, Roki. Uglavnom, ljudi moji, to je to sve što se tiče ove prve dimenzije. Ja se vraćam nazad, čekaj sam da ubijem ovog creepera, ili možda čak da eksplodira, to je to. To je to i šta sam dobio, pa ništa, samo kamen. Nije bi ga trebao je da eksplodira možda blizu TNT-a i onda da ne znam nija, da se desi neka možda katastrofa. Ja se vraćam nazad i vrijeme je da pravimo novu dimenziju. Vidio ovog, halo! Pa Jesse, otkud tebe ovdje, nisi ti izašao iz cobblestone dimenzije, ljudi, šta se dešava ovdje? Nemam pojma, ajmo dalje, braćo moja. E, da li, diamond dimenziju ću da ostavim kao zadnju, a ja šta hoću od svih vas, hoću da bukvalno mi pišete dole u komentarima na kraju ovog videa koja je po vama dimenzija najjača. E sad, pošto noć pada, možda ne bi bilo loše da ja odim i da prespavam. Svanulo je, svanulo, e pa šta, nemojte me pitati zašto pjevam, prebacio sam, znači danas sam prebacio totalno, a sad ajmo da napravimo, da li možda u liniji, ajde probat ćemo, jao, ima problem,
ima problem ljudi. Kako će uopšte da napravim ovu dimenziju? Znači ja mislim da to nije moguće iz razloga tog što kada postavim, evo pogledajte ovo, znači kada postavim ovako pjesak on bukvalno pada. Tako da mi nikako nije jasno da li je ovo uopšte moguće, ali ajde probat ćemo. Znači probat ćemo, pa šta je tu je. Ja iskreno kontam da je ovo neizvodljivo i da su ovi seljaci možda i pogriješti. Čekaj, za još jedan blok idemo ovako, ma nema teoretske šanse. Znači ova dimenzija nam pada u vodu, bože moj, nema veze, pa imamo mi još dimenzija. Ako ovo ne bude dovoljno, e pa onda ćemo da idemo u neke treće dimenzije. Znači u neke treće dimenzije ćemo da idemo, ništa se nemojte sikirat. Ajmo sad ovako, znači idemo u redstone dimenziju, ja mislim da je to ta, nije to ta visina, bravo šone majmune. E sad bi rekao da je to to, a? Šta vi mislite, braćo moje? E, ono što sam primijetio jeste da bukvalno ovaj igniter je dosta drugačiji od ovih svih ostali, ali bože moj, da vidimo, radi. Dobro, bravo, bravo, ulazimo unutra i gledaj, sad sve eksplodira, znam sto majke. Dobro, dobro, ovdje je nešto baš tamno, brate moj. Na početku je bilo tamno, ali sad je dosta, dosta drugačije. Ima li ovdje možda kakvih mobova da vidimo? Za sad ne vidim ni jedan. Mislim, opa, ima, ima, zombi je tu. Ima gdje kripera možda. Jo, vidi dole lave, vidi dole lave. Bježi, bježi govno, jedno ćeš li da me ubiješ još, pa jesi normalan, čekaj da jedem. Ne mogu jes kad nisam gladan. Ne vezi, ne vezi. Dole ima lava, znači za razliku od one, ajde da kažemo, prošle dimenzije, koja nije imala lavu, ova ima i nekako me dosta, dosta podsjeća na Nether, tako da valjda što je sve crveno, mislim logično je. Znači zašto nama uopšte ova dimenzija može da posluži? Pa logično prvenstveno može da posluži radi redstone, ali isto tako imamo i ove mnogo dobre lampe, znači gledaj lampi buraz moj, znači nema jačih definitivno. Pišite dole u komentarima šta nam je sve potrebno kako bismo napravili ovu lampu u Minecraftu, znači ko napiše tačan odgovor, postoji mogućnost da dobije srce na komentar, tako da vi vidite, a mi idemo dalje, znači idemo dalje, samo jako, samo hrabro, znači ništa se nemojte vi meni sikirat. Joj, šta je ovih majmuna, jel ovo moguće? Otvaramo čest i ostalo nam je znači još dvije dimenzije da probamo, ajmo prvo u zlatnu, znači idemo sad u zlatnu, brate moj, ludlo mozga, jelena rozga, opa, ovaj raz, znači ništa se nemojte sikirat, za, da li je to to, to je to, od prilike. Onda idemo ovako i tri bloka spustimo dole. Još kad meni ne bi ovi majmuni ovdje smetali, to bilo fenomenalno. I da li sam uzeo igniter? Je, nisam. Čekaj, čekaj, samo sekundu. Jesam, jesam, pa gdje mi je? A, evo ga, ovdje gold. Gold, nije ovo gold. Nije ovo gold, jes gold. Pa seljak me je zezno, ljudi moji, ne trebam uopšte od ovog bloka da pravim bolan bo... Joj, sad ste vidite, uću u creative, znači ništa mi se nemojte sikirat. Idemo gold, uzet ćemo logično, znači ovako, ajde uzet ću 14 komada, znači ima se, može se. Dobro, šta mi još treba, ajde želim da uđem u TNT, znači u TNT dimenziju da vidimo kako je tamo. Ajde ovako ćemo da nakupimo, znači 14 komada, uzet ćemo ovo čudo i to je to u suštini. Vraćamo se u survival, znači lagano i vrijeme je, znači da počnemo, vrijeme je da počnemo. Idemo ponovo da napravimo ovaj kao zlatnu dimenziju, znači ovaj zlatni portal. Malo sam se bio zezno na početku, ali nema veze, brate moj, pa nema veze, pa jel tako, pa tako je, logično, logično, Rocky. Ajmo, bam, i da vidimo sad da li radi, radi, boga mi radi. Ajmo, odmah ulazimo, znači nema vremena za čekanje. I jao, vidi ovdje sve žuto, pa mislim i logično je. Imamo tu i ovaj šljunak, ali isto tako imamo i lavu. Gledaj tamo, brate moj, znači puni blokovi zlata. Halo, Rocky, pa šta me onda tek očekuje u dijamantskom čudu? En kad ne pogide. Ne seri, vidi ovo ovamo, kako izgleda brutalno, ljudi, ja ne vjerujem. Znači, ja ne vjerujem, za sad mi je ova dimenzija favorit, definitivno. Nakon malo dužeg vremena uspio sam nekako da se vratim ovdje, međutim ima mali problem, šta me bola, ne ganja me 10 zombija i 10 creepera. Ajde uzit ćemo malo zlata, čisto reda, rad, ma neću uzeti ništa, bjež nazad što nadne dok si živi, brate moj. Dobro, gdje ste, braće, jeste mi dobro, znači ajmo dalje, sad je vrijeme za najjaču dimenziju, znači za najjaču dimenziju, a to je ni manje ni više nego dijamantska dimenzija, tako da, ili možda čak prvo da odim u TNT dimenziju.
dimenziju, a? Ajmo u TNT dimenziju, pakut puklo da puklo. Znači idemo ovaj rad, brate moj, lagano sam da nešto ne zeznim. Dobro, to je to, to je to. Ovdje još mi tri bloka ostaju. Bam, jel ovo TNT jest? Ajmo, okej. Okej, trenutak istine. I jao, ljudi. Ljudi, znači, šta vidimo ovdje? Vidimo prvenstveno vodu. Znači, možda da i testiram ja, a? Šta vi mislite? Znači, ajmo, skačemo dole. Skačemo dole i voda je 100%, pa logično, čak je voda i ovdje dole, znači, čak je i u vodi ovaj TNT, što je brutalno. Pored vode vidimo tu još nekih blokova, znači, ovo je obsidijan, a ovo ovamo, ja mislim da je stone ili cobblestone, znači, taj neki fazon. Iskreno, mnogo mi se sviđa, znači, mnogo mi se sviđa, nema šta, sve pohvale za ovog brata koji je pravio uopšte ove dimenzije, znači, svaka mu čast. Gledaj, evo, balansan, pa sad ti sa ovim TNT-om možeš sebi da napraviš neku kuću ovdje i da pokušaš da preživiješ. Znači, to bilo fenomenalno. Pišite mi dole u komentarima da li možda želite neki takav video gdje bukvalno pokušavam 24 sata da preživljavam u nekim od ovih dimenzija koje sam vam pokazao danas. E sad ima jedan mali problem, a to je kako ću ja uopšte da se vratim gore. Znači, boga ti pitaj. Vratio sam se, ali uz pomoć magije. Šta je tu je? Šta je tu je? Znači, ima problema, nema problema. Ovdje opet noć. Pa šta je ovo, čovječe? Kako leti vrijeme? Ovo nije normalno, ljudi moji. Nema veze, nema vezi, idemo odmah na dijamantsku ovu ovaj kao dimenziju i čekaj, još jedan blok ovako. Bravo Šone, pa 10 zezni još koji put, pa ja ne mogu da vjerujem šta se meni dešava. Znači, samo lagano i evo ga problem. Pa problem, braćo, ja iskopa dijamantski blok, a nemam silk touch, ne veze, uzet ćemo ovaj jedan što mi fali iz kreativa, pa moram da se snađim nekako. Evo ga, dobro, Rocky, gdje mi je, evo ga, Diamond Igniter, ovaj kako se već zove, i ne mogu da zapalim ovo čudo. Pa šta je sad? Možda mi sad ovdje trebaju oni puni dijamantski blokovi, a? Šta vi mislite? Ne znam, brate moj, nisam pametan ni sekundi, pa mislim, dok ne funkcioniše, nemoj sad da je neko napisao, pa što ne, nisi nikad ni bio pametan. Znači, nećemo se vrijeđat, ajmo dalje, znači, Diamond, dobar Rocky, ajmo u kreativu ću i da napravim ovo čudo, znači, da se ne zezam džaba, znam da jedva čekate kao i ja, tako da, okej, to je to, ovo radi, definitivno, znači, odlično, vraćamo se u survival, okej, i uskačemo ovdje, ajmo sad, gledaj, ljudi, halo, ma ja već vidim ovdje favorita, pa halo, pa da li vi ovo vidite? Znači, beskonačno dijamanata samo za Šonadina brata, braćo moja, ovo ako ne zaslužuje like, pa ja ne znam šta zaslužuje, gledajte sad šta ću da uradim. Znači, uzet ću ovako dva bloka, šta ću uzeti, bolam dva bloka, kad ovdje imam stack, joj, uzeo ja iz kreativa sve, dole je lava, tako da bi mogao i da skoču lava, voda, Šone, međe da jedan, skočit ću dole i ovdje, znači, pored Diamonda vidimo, znači, cobblestone, TNT je tamo i da li još ima možda neki blokova, da li vi vidite? Ja iskreno ne vidim, još kad ne bi bilo ovih mobova, to bi bilo sjajno, ali nema veze, možemo bukvalno ovako da se rasipamo, znači, pogledajte ovo. Sad moram samo još nekako da pokušam da ne poginem i to će da bude sjajno, pa hoće, ozbiljno ti kažem. Uglavnom, braćo moja, ja ću ovdje sad da stanem. Iskreno se nadam da ste vi uživali u ovom prebrutalnom videu. Ako jeste, ostavite like, ostavite subscribe i to je to. Veliki pozdrav, Šonta, vidimo se i čujemo uskoro. Poj!